Evo, Jovana Vučić. Evo, ja bih zamolila Dragicu, ako može na trenutak samo da prekine kuvanje. Dragice. Evo, odmah. Pa, ne vidim i dalje. Ma samo da izgore... Ne može. Dragice, molim te, zamoli nekoga da te odmeni na trenutak. Evo ovako. Ja menjam. A ti menjaš, dobro. Sigurno. Sad nek se vrati onaj glavni kuvar. Dragice, imam pitanje za tebe. Danas se desilo nešto strašno, zbog čega si direktno nominovana. Pa mene zanima šta je tebe toliko isprovociralo kod Baneta da ti tako reaguješ i da tako kreneš na njega. Eto, to me baš zanima, pošto ja ono što su gledalci mogli da vide, mi nismo primijetili ništa toliko strašno, iako naravno ne vidim ništa toliko strašno da neko podigne ruku na bilo koji način u realitiju na nekoga. Pa kod mene se ništa ne dešava ono u trenutku, kod mene sve bude kontinuirano, skupljalo se, nakupljalo se, mi smo noćas pričali na tu temu, onako ja rijetko kad umijem reći izvini kad pogriješim, jer rijetko kad pogriješim, ali eto, rekla bih da je Bane možda bio kolateralna šteta, jer od sinoć se dešavale neke stvari koje su meni zaista jako smetale. Ja se jutro sustala i prokomentarisala sam, e, ode danas nedeljni honorar. Eto, čisto ono, imala sam neki loš osjećaj, inače ne volim 24. februar, to je rođendan moje sestre. Uvijek mi se dešavaju neke nepredviđene stvari za ta. Njih dvojica su jutro sprobudili mene i Marka, tako što sam uskočili u krevet. Ja imam problem sa kiseonikom pri buđenju. Srce mi stane ono na trenutak. I posle toga saista budem sva namčarasta. Nikakva Bane je tu u prolasku zakači. On se kao i ne sjeća. Posle stupeo, skakao, vrištao. Bilo je tu više stvari. Ja priznajem. Ja sam posle se onako... Onako lijepo se... Jel mogu da odgovorim, brate? Ovo je profi. Posle sam se onako lijepo isplakala zato što zaista smatram da je nemoć ne u realitiju nego bilo gdje podići ruku na nekoga. Nebitno je sad koliko je to jako snažno. Da sam podigla ruku na ženu, mislim, zaista bih pljunula sama sebe u lice. Ipak, eto, Bane je tu negdje moje visine, kilaže i to, pa mogu nekako to i da shvatim. Ali, eto, stidim se same sebe, naravno nikoga drugog, jer ja se u životu samo bojim sebe i Boga. Stidim se sebe zato što sam nakon 9 godina ponovo uradila istu stvar, ponovo podigla ruku na nekog, ne baš bukvalno podigla ruku, ali eto, onako stisla sam ga ne shvatajući da zaista njega to toliko boli i da će ostati posljedice. Iskreno da budem, to je onaj minimuma moje snage i hvala Bogu što me je spasio da ne idem dalje i hvala Banetu što me nije udario, jer da je on udario mene, ja bih uzvratila i vjerujem da ni ja ni on trenutno ne bi bili ovdje, jer ja znam sebe i znam koliko to daleko može da ode. Eto, ovako javno se, znači, izvinjavam prvo mojoj mami koja je morala sve to da gleda, onda naravno svima onima koji me vole i ne vole. A ja imam samo jedna replika, izvini, Dragice. Možda je meni promaklo danas, jesi se ti izvinila Banetu? Naravno da jesam, pričali smo na tu temu, imali smo mi i prije nesporazume i sve to, ali eto, nekako zadnjih dana Bane sam priznao, pretjerivao je, govorio neke informacije koje nisu tačne. On zaista zna da ja ne volim to uplitanje informacija iz spoljnog svijeta, pogotovo kad su netačne. Eto, bio mi je takav dan i jednostavno, ne znam, možda je sad glupo što ovo kažem, ali možda je bolje što je to na Banetu, jer Bane donekle kapira i znam da nije ljut na mene, to znam sigurno, jer i on sam zna da je ovo me nije prethodilo samo ovo od danas, nego da to traje već danima, da ne kažem sedmicama, ali eto, iskreno stidim se sama sebe zato što sam sebe iznevjerila, zato što sam nakon 9 godina podigla ruku na nekog i nadam se da bar narednih 9, ne da neću, nego da mi neće padnuti na pamet, da dođem u situaciju da gurnem nekog, a ne da podignem ruku na nekog. I mi se svi nadamo, a evo sad bih željela Baneta da čuje. Jer zaista to nije nimalo prijatno. Ne čujem te ništa, Jovana, izvini. Kažem, mi se svi nadamo isto da se to neće ponoviti, a da čujemo eto tebe, kako si ti. Dobroveče, Jovana, dobroveče svima. Dobroveče. Što se tiče ove celokupne situacije,
taj glavni, da kažem, konflikt između Dragice i mene je nastao onda kada je Dragica čula od Saške nešto vezano za mog oca, što je totalna laž, što je kao Saška pročitala u novinama. Nije tačno. Ako je to tačno što se piše u novinama, naravno da ću podneti sudski to postupak protiv toga, da je to totalna laž. Ja naravno znam i ko mi otac i gde živi i šta i kako je to što ja nisam s njim u dobrim odnosima, to je druga stvar. Znači, to je totalna laž, ono, notorna. I u jednoj svađi između Dragice i mene, kad smo se prepucavali nešto tu, ona je spomenula to što je Saška rekla. I to je meni stvarno u tom momentu bilo teško, jer nisam to očekivao da će ona da priča, s kojom nisam imao tako teške konflikte kao sa Saškom. Tu je Janjuš skočio da me brani i rekao je da to nije u redu, da se pominju ljudi iz spoljnog sveta, pogotovo porodica i to. To je bilo možda pre, slagaću, 5-6 dana. Od tada Dragica i ja nismo u dobrim odnosima. Posle ponedeljka, kad zna da sam pušač i sve ostalo i da stvarno nemam skoro nikad ništa, ali kad imam, volim da dam i da podelim sa svima. Dala mi najmanji budžet kao i ja njoj, kažem, ali ja sam pušač, ona nije. Od tada je to još kulminiralo, ta naša, da kažem, svađa i netrpeljivost. I svakodnevno ovde za stolom dobacivanje vezano za Mariju Anu, za to što sam ja, kako da kažem, to onanisao ispod pokrivača i ostalo. To se konstantno dešavalo sa Dragičine strane. Ja sam to nekad kulirao, nekad sam ja nju, naravno, i govorio ružne reči, psovao i sve ostalo. Današnja situacija, kao što ste vidjeli, veliki šef je rekao Filipu i meni da imamo zadatak da konstantno zabavljamo ljude, da skačemo, da se mlatimo i ostalo. Iskreno, posle spavanja u pubu od 3 sata nije mi bilo sve da uzem gitare, da ulazim ovdje, da se mlatim po spavaću sobi, ali sam teo kao i svaki zadatak da ispoštujem do kraja. Zato sam skakao kod Dragice dok je danas pričala, oko Miće isto dok je pričao. Znači, nije to bilo samo da ja imam nešto protiv nje, nego sam sa svima, smo Filip i ja to radili. Anđelo, i u momentu kad se sve to izdešavalo, Dragica je mene uhvatila za vrat ovako i počela se smeje. I ja sam se isto smeo misleći da se mi sad tu... Izvini, Anđelo, ljubite brate, brate. I Dragica mi stavila ruku na vrat i počela se smeje. I ja sam se tu smeo do jednog momenta dok ona mene nije stvarno stegla. Evo, ljudi su vidjeli, nije bitno. Dok me nije stegla noktima i sve snage, tu i počela me davi. U tom momentu je Kija prišla i otrgla njenu ruku koja je meni stajala ovdje. Ja stvarno izgubio vazduh u momentu jer se nisam nadao. Mislio sam da je sve to sprdnja i ovo zezanje. Kao što znam isto da sam uzvratio njoj fizički kontakt da ja ne bi bio kažnjen, jer je svaki, to je samo odbrana. Kada te neko prvi napadne, ti uzvratiš, to je samo odbrana. Ali pošto je Dragica žena, ja nikad u životu to ne bi uradio i sebi ne bi oprostio koliko god. Znate i konflikt sa Anđelom koji je bio ovdje prvih dana isto tako, da nisam uzvratio ženi, nikad u životu ne bih uzvratio. Iz prošlog realitija sam izbačen isto zbog tako nekih fizičkih kontakta i to. I jedino što se sve to desilo jeste što sam ja sebe pobedio ovdje i što sam za ovih 6 mjeseci milion puta bio isprovociran i svašta, nikad ni na koga nisam skočio fizički da mu uzvratim. I to je moj ponos i znam ponos moje majke i moje porodice što sam takav u ovom realitiju. Dragici sam malo pre, kad su bile reklame, mi smo prošetali i Dragica mi rekla sve, ja sam joj oprostio, naravno neću zaboraviti nikad, ali ću joj onako ljudski oprostiti kao što sam oprostio mnoge neke stvari ovdje, to je to. Bane, izvini, molim te, hvala ti. Nema problema, ja sam završio, hvala. Hvala. Ja moram da pitam Vojketa nešto. Vojke! Vojke je umro, samo mu nisu javili. Dobro jutro, Vojke, si naspavao ti nam. Pa nije mi dobro nešto, znaš, virus je to. Da, pa to je najlakše reći. Ja se nadam da si onako bacio dobro tu dremkicu, ali bih te zamolila da sa foteljičice pređeš za stočić i da budeš barem pristojan ako ništa drugo. Kao i svi ostali koji u ovom momentu sede na garnituri. E sad možemo da nastavimo.